Udarno. Tomislav Nikolić, bivši predsednik Srbije, imao saobraćajnu nesreću, saznaje se. Danas oko 15.50 časova na naplatnoj rampi u Lapovu dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj je učestvovalo vozilo MUP-a u kom se nalazio bivši predsednik Srbije Tomislav Nikolić. U udesu su učestvovala vozila koje su se kretala u suprotnom smeru. Prema saznanjima, povređenih nije bilo. Uskoro opširnije.